Marko, naš sajt je namenjen deci od 7, 8 pa do 14, 15 godina i sad ta mala deca u tebi gledaju uzora neko ko je prvak države i volili bi sve ove pehare da oni osvoje jednoga dana. Šta bi na osnovu svog iskustva mogao njima da savjetuješ? Pa savjetujem im da nastave da rade, da vredno rade i da veruju u sebe i da i kad im loše ide da samo veruju i da nastave da se bore i doći će uspeh. I tebi je verovatno bilo i uspona i padova u tvojoj karijeri do sada? Pa jeste, bilo i loših i dobrih dana, ali uvek sam verovao u sebe i nastavljam da verujem i nadam se da ću postati veliki igrač. Hvala ti i mi se nadamo.